I ona se opet ljudi u jednoj epizodi. Znači da igramo pijanu Titles 2. I sad ova Ingrica, jako mi se sviđa. Malo sam našao ovdje pomogu, ne znam. A sad ću onda jednu odinjam. Ljudi, ovo je jako dobro. Vidite, ja nekako volim da pevam iz ovog sviđa. Ako mom bratu, sestra ili tako. A inače, najveći mi je bio skoro 6:20. Ne znam kako što sad ne mogu. I što se zbunim? Znači li uzad sa jednim prstom? Ko je igrao Ingrice, nek se javi u komentarima. Što će zle 4 i oborio sam skoro 110, ja mislim. Fuck! Onda je. Na, snimam klip. Vidite zbog male smetnje, to mi je sestra malo nela. To da ovdje 6. Idemo dalje. Juj, ljudi, ja se zanio 4 minute. Znate, ljudi, vidimo se kasnije.